Radi, radi gore, radi gore! Radi gore, Postavljamo
Давай за постави! Беги, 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 беги! Мой кайф, посмотри, скоро. Я Dobro stojite, igraj! Naši! Vasiti! Ovo je druga. Ne, momci, imamo četiri izbe. Bravo! Evo, ajde, Joker! Ajde! Druga, daj mene! Matine, malo nazad, malo nazad. Matine, malo više nazad. Trebali da izbrišem, no? Daj odmah, daj odmah lopu. Evo ti, bravo. Prasik, prasik. Evo ti ga, Perke, tu, dobro, idi. Napadni, napadni, siki, napadni, siki. Napadni. Ruke! Bravo. Siki, palije. Palije. Stoj.
Šala. Ti si družu zapisni, kako možeš da je to, ne? To, iskreno ste kino se bacio. To da pošaljemo u Fifi. Thank you.
Jebo te, kada vidio se kod pička? Kako mi išliš? Igra! Može da igra! Nemoj Damjanu da daješ u cetinu, traži je ti jebeni mater.
Ajmo se Dina, alo! Sarlo, a priđi tu, traži loptu. Ajde, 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 ajde. Tako je, tako je, daj ga! Kurva mi to je. Servis, Daniel.
Ajde, da je bila Bjerta. Ajde,
Bravo!
Vidimo! Out! Što su izgledali? Bane, bane, bane! Faul nije bio, to je mislim se ne. Ovo
Koliko? 8. Tako će ostati ti napred. Više faul žutima. Hajmo, izađi. Bravo, neće napadi ga. Ajmo, Jel 8-5, tako? Koliko je še? Aj, Matine! Vade! Druga! Sam! Dobiješ nešto ruku! Thank you.
Stvore! Leđe!